Dragi prijatelji, evo Maja i ja smo u jednom velikom shopping centru, kupujemo za holiday, što nam treba pošto idemo u petak i hoću malo da vam snimim ovdje i da pokažem ono što ćemo mi kupiti i ovdje kako izgleda, jer ovo je jedna ogromna prodavnica, vrlo jeftina, velika je gužva, ljudi kupuju sve i svašta, zaista je ogromno, tako da obično za holiday kupujemo i šta, to nam nekako bude za jednu upotrebu. Evo ovdje pogledajte koliko kupaćih kostima. Sve što nam je potrebno, znači za odmor je ovdje. I tako kupimo, ako, pošto nije skupo, evo vidite, kupaći kostim je 3 funte ovdje. Tako da, ono što kupimo, mi možemo i da bacimo, da vam kažem, posle holidaya, zato što ako nam treba da ispraznimo kofer i tako dalje. Evo malo ću tu da vam pokažem šta sve ima. Pa vidjet ćete, Maja je već sa svojom korpom naokolo, naću je negdje da i nju stignem. Evo vidite koliko je jeftino, 2 funte su kupaći kostimi sve vrste, evo ovdje. Tako da ima stvarno svega, shopping center je ogroman. Gužve su velike, ali ovdje ne postoji nešto što nema, znači. Sad ću malo da vas provedem. Evo, pogledajte, pa tu su milion kupaća kostima. Vidite koliko različnih vrsta. Tako da sam to žela da podelim s vama i ovako malo vam približim, evo pogledajte ovdje, šešir i tako dalje. Evo su peškiri ovdje, to nam treba. Mada obično naš hotel ima po jedan peškir, ali nam treba više. Evo ja sam pronašla jedan kupaći za sebe i sve ću da vam pokažem. Imam nekoliko kuće koje sam već kupila u drugim radnjama, ali evo ove mi se dopada. Evo pokazat ću. Mislim da je super stvarno. I belije. Evo sad ću da vam pokažem jedan kupeći koji je Maja izabrala. Evo je ona ovdje. Vidite ovaj. I evo ovaj. Ima ovo. Tako da sad pogledajte ovaj. Evo ovdje hoću da vam pokažem šešire. Vidite ovdje imate. Torbe. Sve ste ima sad. Ne znam, pravo ću kažem sam. Jer po zadnjem je da ima ovo održaj. Možda neki dan očitu. I ovi dole su lepi. Šorci. Okay, we should go.
Evo Maja tu nešto našla za sebe. Tu je nešto pa šort majice zajedno. Nema. Evo šorci, vidite kako lijep 6 funti. To je oko 8 eura, ja mislim. Da vidim da je. Kao suknje i kao šorci, da? Super, ne? Mogu da prođe Majko Vano. Ovo ti ti šor zrozi. Ovo što je taj sladak, najde da vidim. Baš je dobro. Evo Maja, kad nađe nešto i Da vam pokažem što Maja je sabrala Disney lepotica u ove papuče za more, a Maja puno. Za svašta. Nema šta mi ne znam. Sve ti treba. Ja
Ovo, Maja, zašto ga zakopio? Završili smo shopping tako što smo kupila ove velike kofere koje ću vam sada pokažem. Ja sam platila i ide, Maja ostala da plaća. Evo ga ovdje vidite. I sada taj kofer je pun svega unutra. Tako da idemo da jedemo u McDonald's nešto. Thank you.